Jeste možda biti došli da me uapsite? Pa jok, bre, gazdovlajko, kak idete apsimo? Ti si čestit i pošten građanin. Plac za zadrugu ste uzeli, šta još hoćete? Odmah ću ti kažem. Situacija je taka da moraš odmah da isporučiš jednu kravu na ime otkupa. Mi možemo i obe da ti otkupimo. Ali nećemo, ostavit ćemo ti jednu da se ispomogneš. Ajde. Kako da orem sa jednom kravom? A sem toga ja sam svoje obaveze izvršio. Jesam ja predao jednog vola, 2 debele svinje i ostalo. Jesi ti to unuo u evidenciju vidio je, ha? To što sam unuo u evidenciju, to je obaška. To potpada pod redovan otkup. A ovo je sad vanredan otkup. Ako mi uzmete kravu, to je čista propast. Sa čim ću da orem? To je ko kad bi mi odsekli desnu ruku. Ostade zemlje u par logu. Ubre, gazdovlajko, daleko je to od sečenja ruke. Ti stalno nešto izmisliš. Uzmete li mi kravu, nema oranja. A sad ti vidi kako ću ja da ispunim obavezu u pogledu pšenice. A kontrahirao sam pola vagona. Spreži kravu. Ajde, brzo. Koju hoćeš? Da. Zar baš mora da zalegne krava? Tu drugog rješenja nema. Moraš i ti malo da učestvuješ u izgradnji, gazdovlajko.